završio ovaj moj posao. Evo, sve je gotovo, potpisano, overeno u sudu. Svega. Vidiš, i kuća, i vikendica, i čamac. Sve je to prešeno lepo sa ovom. Eto ti. Lepo potpisala, ja potpisao. Ja sam sad obezbedjen. Potpuno. Ako odeš u ćorku, možeš mirno da spavaš. El, ja moram u ćorku. Pa, ja nisam gatara. Pa, advokat si, znaš propis. Mučkao se. Mučkao sam. Jesam, ali nisam ja mučkao ko ovi što mučkaju. Ja sam mučkao u skladu s propisima. A? Mislim da ne bi treba da idem u ćorku. Pa ako prodaš onaj motel na licitaciji i pokriješ menice, možda izvučeš dupe. Znači da opet mučkam.